Zašto si se ti odlučio baš za tenis na božićnoj školi sportova? Pa zato što volim da igram tenis i već duže vreme treniram tenis, pa sam sad došao tamo da se rekreiram. Reci mi, šta si sve naučio i koliko dugo treniraš tenis? Pa treniram tenis, mislim, trenirao sam na božićnoj školi pre par godina i svake godine, a baš sam počeo da treniram tenis u maju prošle godine. Reci mi, još neki sport da li voliš i koji ti je omiljeni teniser? Moj omiljeni teniser je Đoković, ali mi je jednom trener rekao da igram kao Nadal. Reci mi, zašto si se odlučio za tenis na božićnoj školi sportova? Šta zato si naučio? Zato mi je to najomiljeni sport jer je zanimljiv. Dobro, šta si sve naučio ovde? Naučio sam forehand, backhand i servis. Da li voliš još neki sport pored tenisa ili je tenis najomiljeniji? Tenis je najomiljeniji. A koji ti je najomiljeniji teniser, da te to pitam takođe? Najomiljeniji teniser mi je Novak Đoković. I da li bi volio da se baviš ozbiljnije tenisom? Da.